gospodin Cakić, ja samo ne želim da nas vi, a niste mi u godinama, da nas učite o skidanju i oblačenju. A tek ne o povlačenju. Hvala, dobro. I molim vas, ja sa vama nikada nisam komunicirao na taj način, lepo izuzetno vas poštujem i ovako vas. Zalažem se da se iscitira sve što je u fonu zapisano. Da, u odluci koje jeste doneta, iscitira predlog predlagača. Znači, to je prvo. Predlažem da 15. januara zakažemo sednicu Skupštine grada sa tačkom dnevnog reda poslovnika i ako nešto među vremenu još iskrsne, hvala lepo. Da li se slažete? Ne. Zato što to nismo glasali. Ne, samo, molim vas. Gospodine Vukašin. Pa, molim vas. Predlog u kome smo glasali. Predlog u kome smo glasali. I sada predsednik Skupštine. Moj predlog je bio predlog. Predsednik Skupštine. Predsednik Skupštine. Ko je za predlog gradonačelnika? Je li tako? Da se. Da se prva tačka skine sa današnje sednice i da bude zakazana za 15. januara. I sad, a posle, konstatujem da smo već usvojili, da smo usvojili predlog gradonačelnika. Ovo je predlog odnosi glasa, glasa, ništa drugo. A termin skine ulazi u zakon. A što je nešto tako? Skine sa dnevnog reda. Usvajanje zapisnika sa 27. sednice Skupštine grada Leskovca održane 24. i 27. decembra 2018. godine. Ko je za? Uzdržanje. Nema. Konstatujem da smo većinom glasom usvojili zapisnik sa 27. sednice da će biti potpisano skladno sa odredbom člana 109 stav 4 Poslovnika. O primedbama na zapisnik. Da, primedbe na zapisnik koji je izneo odbornik Cakić. Kvorum. 68. Ko je za primedbe na zapisnik koji je izneo doktor Zdravković? Za. Četrnaest.